U prethodnom periodu ovaj praznik se u Srbiji obeležavao kroz različite svečanosti kao što je Festival svetlosti i Put svile. Ove godine to je opera koja se izvodi u nekoliko gradova, Nišu, Beogradu, Novom Sadu i Smederevu. Obeležavanje počinje u Nišu, u Narodnom pozorištu, gde su se pre početka predstave posetiocima obratili zvaničnici Vlade Republike Srbije, kineske ambasade i lokalne samouprave. Građanima Kine, ma gde oni živali širom sveta, kao i kineskim porodicama koje žive u Srbiji, želim srećnu i uspešnu predstojeću novu godinu, godinu zmaja. Privilegija je svakako da grad Niš bude prvi od gradova u Srbiji koji obeležava novu godinu. Uživaćemo večeras u kineskoj operi koja nastupa širom sveta. Zahvaljujem Narodnoj vladi Republike Srbije, ambasadi Narodne Republike Kine u Beogradu i institutu Bogoje Siput, što smo sada ovde i što delimo početak radosti godine zmaja. U nestrpljivom očekivanju zaista veličanstvenog nastupa Jay Jiang u opere, to je zaista, kad se kaže Jay Jiang u opera, to je to. To je svetski vrh artikulacije ove vrste umetnosti. Ovo je večeras najbolje mesto na svetu na koje možete da budete ako vas interesuje kineska opera. Dokaz za to je večerašnji nastup. Ostvarujemo ga upravo u skladu sa inicijativom Bogoje Siput i odlukom da se produbi njena kulturna dimenzija, koja je nedavno doneta na trećem povodu. Tako, kroz našu posvećenost saradnje na bilateralnom planu dajemo, naravno i multilateralnom, dajemo podsticaj i doprinos globalnom gledovanju. Ovo je već sam u Srbiji mesec dana i Niš je drugi grad koji sam posetio po dolasku u Srbiju. Veoma mi se dopada ovaj grad i ljudi su veoma gostoljubivi. Kineska nova godina je najvažniji tradicionalni praznik kineske nacije koji sadrži duboke kulturne konotacije, nosi bogato istorijsko nasleđe i prelepa očekivanja kineskog naroda ka porodičnom okupljanju, sreći i miru svake godine. Ulazak u godinu zmaja planiran je da kroz niz kulturnih manifestacija upozna građane Srbije sa bogatom kulturom Narodne Republike Kine. Ove aktivnosti imaju za cilj jačanje veza u domenu kulture i razmenu vrednosti između Narodne Republike Kine i Republike Srbije, promovišući međusobno razumevanje, prijateljstvo i saradnju u okviru inicijative Pojas i put. Inače, Wu opera ili Jinhua opera ima istoriju dugu preko 500 godina. U sebi sadrži 6 različitih vokalnih stilova, bogat, vizuelno dopadljiv i efektan način da dočara svakodnevni život. Od 2008. godine je svrstana u nacionalno nematerijalno kulturno bogatstvo.